ci ho visto prima. Sad trebamo ko političar ja da se izljubimo ono, prvo se svađamo. A dobro, dobro, da, da. Znaš da bi mi pao kamen sa srca da, eto, kupila, ne kupila cigarete, bila bih presrećna, veruj mi. Evo, Mića neka vodi, Mića neka postavlja pitanja, Mića neka brani slobodu govora, a ljudima sve Mića. A meni ne pada na pamet, ja sam utra sa civilizovanim ljudima da radim. Voditeljka. Kakva voditeljka da budem kad ovde priča ko šta hoće? Zašto služi voditelj? Zašto kaća služi? Ognjen, da nas presjeku i da postave pitanje. Ali nađe se neka budala koja je umislila da je sve. Dajte debata Partizan Zvezda ovamo da se borimo. Da se pomeri. Dajte debatu. Pozivaju se premijeri, predsednici. I ja da budem tu, da budem voditelj i da učestvujem u svemu tome. Nema para. Para nema. Dajte četnici i Partizani da se borimo. E, može tiše, za drugari. Tišina, tišina! Bebi, pre svega je neophodno da odmah svi sednete za sto, da prestanete da jedete, kuvate, šetate, ležite i sl. Zbog kršenja pravila i ponašanja tokom debate, zbog toga što je pojedinci nisu našli za shodno čak ni da prisustuju ovom zadatku, doneli smo odluku da svi budete kažnjeni smanjenje budžeta za sledeću nedelju još po 1000 dinara. Bravo! Osim toga, želimo da kažemo da ste još jednom pokazali da je u zadruzi najveći problem izneti iskreno mišljenje i svoj stav. To je Milena reka na početku. Čekajte! To je Milena reka na početku pisma prva. Da to činite jedino kada... Možda završi. Možda završi, već ćemo... Da to činite jedino kada je u vašem ličnom interesu i samo tada umete da ustanete se borite za ono što je rečeno. Kada to nema direktne i konkretne veze sa vama i kad nemate nikakvu korist od onoga o čemu se govori, ponašate se kao najveći licemeri. To je Miki. Prosto ne možemo da verujemo da se pojedinci plaše da iznesu svoj stav. Čekaj, Tomo! I da imaju problem da iskreno i otvoreno govore na zadatu temu. Da li je moguće da je problem reći ono što misliš na temu koju smo zadali, kada ste već samim tim što imate problem da izgovorite i izneli šta zapravo mislite? Mnogo je veće poniženje plašiti se imati problem sa iznošenjem svog stava, nego reći bilo šta iskreno na bilo koju temu. Veliki šef, evo ja ću prvo da kažem jednu rečenicu. Ja namjerno nisam teo da učestvujem u ovoj debati, jer što šta imam da pričam na tu temu i tekako. I učestvovao sam na raznim debatama, što novinarskim, što kao dok nisam bio novinar. Čak sam bio i na jutarnjem programu na RTS-u. Ovo nije vreme ni mesto o kojem ću ja pričati, niti su ovo ljudi s kojima ću ja da pričam. Niti ću ja... Tako je, da ste normalno akademski kao ljudi i civilizovano, molim prostitutku da ćute. Civilizovano pričali, pa to si ti. Pa mene to ne boli, tebe boli, ti su taj koji si pobegao. Ja smem o svemu da pričam. To nije opredeljenje tvoje, nego zanimanje. O svemu. Milane, nije moje... Prvi vođa pobego. Da ste na civilizovan način hteli da pričamo i te kako bi pričali. Prvi vođa pobego. Ničo, ne možeš ti na taj način da kažeš pri... To možeš da kažeš tvoje porodici. Meni ne možeš to da kažeš. Ti jebi ono koga ti hoćeš. Ja tebi nikad tako ne bi rekao. Hvala, što se mene tiče, možete se... Ne interesujem. Ja ću samo da kažem, pošto su... Kraj, kraj! Pa kako vođu može da ću skrati reč? Kako vođu sme da ću skrati reč? Evo, ja da sam bila vođa i da sam to uradila i napustila sastanak, ja bih bila kažena. Valjači, daj mi. Kažete honorarima, a ne sve za razadno u kažnjama. Malo su kaznili, još 1000. Ne, nego treba honorarima da se kažnjava, o pojedince, ne sve. Pa o tome pričamo ona. Ja sam kažnjena svaki put, pa vam ja sam kažnjena. Inkaka! A nisu svi kažnjeni zbog mene. O tome pričamo inkaka kada je god sam bila vođa. Daj, paljač, ajde. O tome.